I evo mene i Čika Dušana Pavlovića. Čika Dule, dobar dan. Dobar dan. Koji je danas? 2. mart ove 2019. Ja. Orezuješ još malo vinograd, tako? Pa mora, vreme je. Koliko godina imaš sad? Imaš 70, nemaš još? Imam. 70? I druga. I druga. I u 72. Čika Dule se ne predaje, radi vredno. Uprkos Parkinsonu ti držiš sebe, jel tako? I infarkta. Znači, uprkos tome, tebi je na neki način ovo relaksacija, odmor. Tako je. E sad, kaži mi, opustiš li se onako kad dođeš da orežeš ove svoje loze, ovaj svoj vinograd? Pa dobro, normalno. Lepo je u prirodi. Lepo je. Da. Ceo život si, može da se kaže, do penzije proveo u Zadruzi Ratar, jel tako, u Sedlaru? Jasne, tako, tako. Poznaju te ljudi po tome. Kaži mi, kako je to nekad vreme bilo u poljoprivredi u odnosu na današnje vreme? Može li da se poredi ovo? Pa teško, bolje bilo onda. Onda si mogao da uzmeš kod zadruge i đubrivo i seme i sve da platiš kad žanješ i tako dalje. A sad... Nema. Svako se snalazi kako zna i ume. Sada... A kaži mi, koja je prednost zadruge u odnosu na evo, ovaj život koji mi živimo? Ovo nam je idim i dođim i da radimo. Ajde da se zove da radimo, se mučimo. Koje su te prednosti u tom vremenu bile? Kad su ljudi udruženi, oni su verovatno jači. Pa, normalno. Ljudi mogu dva loša ubiše Miloša. Dva loša, a kamoli da nas ne znam koliko loših u selu ima kad se mi udružimo. E, to bi bila prava stvar. A šta misliš ti, zbog čega se naš čovjek ne udružuje? Zbog čega se ne udruže? Bobovo je veliko selo, ima nas... Ne znam, nezgodno je, nezgodni su ljudi, moram da kažem, ne znam šta kažem. Svako bi hteo da vlada. Tako je. Znači, svi bi hteli nekako da vladaju, da budu direktori. A ne mogu svi. Mora da bude jedan direktor zadruge. Se kaže, odmah ovaj direktor uzo toliko, toliko i tako dalje. To... Da, odmah je kod naših čoveka čim neko nešto malo radi, lopov. Tako naši ljudi kažu. Evo ga, lopov, pokrade nas i ne znam šta sve, a može to mnogo lepo da radi, da se udružimo pa da budemo jači. Ma, zadruge su dobre bile, nego upropastiše ih. Upropasti manguparija i mafija, možda kažeš sve kompletno. Što je seljak slabiji, izgleda nekome tamo više to odgovara. Apsolutno. Nekom uvozničkom lobiju i nekima koji dovode nas do prosjačkog štapa, može da se kaže. A brzo će seljaci da stignu do toga. Znači, sa ovakvim poslovanjem, teško. Znači, sa ovim što mi radimo u ovoj našoj državi... Nema ništa, nego dobro, mi imamo kupce sigurne. Možda proizvedemo i da prodamo bez problema. Mleko? Dobro, mleko dajemo. Svinjsko meso? Svinjsko i goveđe. Da, znači to je eto neka sreća. Sad gledio. Ima 15-17 bika u tovu. Znači bikovi u ovom trenutku, malo i da se kaže da nešto može da se opstaje. Da se... Pa da se probamo to, nismo odavno radili od kad te odam je ubi jedan bik. Ja od onda... Rizičan posao malo. Rizičan posao, ovo se dam na veresio, najmine da pare i jebi gudu. Da, znači sad je malo sigurnije, da kažemo. Sigurnije. Pa dobro, sad se sigurno, mislim, kažem, mi imamo sigurno kupca. A kažem, ovih 14.000 po hektaru što je ukinuto, da bi to nešto značilo nama, ljudima koji se bavimo. Pa kako ne znači, što apsolutno, znači mnogo, ne malo. Tu je poljoprivrednik unakažen, drugovi i drugarice, kako Dule kaže, ja bolji drugovi ili gospoda? Dok je bilo drugovi, nekako bilo malo... Bilo bolje. Bolje se živjelo, otkad smo gospoda. Otkad smo postali gospoda, otkad smo se pogospodili... Ne, ne, mi kažu gospoda. Znači, nervirate gospodine. To. Ja nisam gospodin. Zato ja i obraćam pažnju na to, kad razgovaram s tobom, kažem, ne volim da kažem gospodine Čika Dule, nego ja znam tvoje mišljenje i to je druže moj da mi budemo drugovi, ali kad je bilo ono druže moj, druškane moj, onda se znalo ko šta radi u selu. Danas se izgleda... Znalo se ko pije, ko plaća. Znalo se de ko prdne u selu, a kamoli da dođe da ukrade pa da se ne zna ko je, ili da pali ili da žari, ko što se danas radi pa se ne zna ko je. I ne traži se. I ne traži se, što je najgore. Imamo mi i tragove, imamo mi i predosećaj ko bi to mogao da bude, ali ja kažem, taj koji radi to ne može da se nada dobrom nikako. Nikad, nikad. A ako planira da ima svoju decu ili ima svoju decu ili planira da ima unuke, ja ne znam, ima svoje unuke. Ja sam čuo od ovi moji, kažu, neko palio tako i posle deca je ložila vatru u sobu i zapalila se, izgorela je deca i kuća. Eto. Ako taj koji to radi pali hranu, pali namerno ljudima. Ma to nije dobro. Ako nije oženjen, možda će da se oženi jednog dana pa će da ima svoju decu, pa naopak opet.
ako je oženjen, pa ima svoju decu, pa opet napako, nemojte to da radite, vi koji radite. Ajde mi malo još samo da se vratimo ovako, ovom tvom orezivanju vinograda, malo ćemo da snimimo. Jel ti to orezuješ onako, onako kako si orezivo? Do sad, mnogo ima suve loze. Ima suve loze? Ima. Zbog čega, što misliš, da li je to izmrzlo? Ne, ma nije mi izmrzlo šta koji mrazevi bili, nego šta znam šta je. Vidimo sve više njiva koje su zarasle, zaparložene, evo ispred, iznad. Ovo je nekad rađeno, bilo orano, ja znam. Kako da ne, pa ja sam to orao koliko puta. Bilo orano, bilo rađeno, evo sad pogledajte, raste, trnje sad, raste. Sad kad bi prodali kor... više vredi ovo čišćenje nego... Skuplje čišćenje nego njiva. Zemlje, nego da. Njiva. I nažalost sve više ovakvih njiva, od kad, posebno od kad se ukinu ona subvencija 14.000 po hektaru. I to. Posebno od kad se to ukinu, sve više, evo ovakvih njiva, pogledajte. Pogledajte na šta liči. Na što liči ovaj ceo kompleks ovdje, ima ovdje nekoliko hektara sigurno koji stoje, zarasli su, nije samo ovdje nego na sve strane. Ma ima na sve strane da bolje. Zarasta, a najgore nema naroda. Najgore je narod izumire sve polako. Sve manje naroda. Sve manje naroda, narod izumire, narod i ovaj koji je na selu polako. Kad vidi ovu hajdučiju, mogu da kažem od svake vlasti koja dođe u posljednje vrijeme i hajdučiju od ovih... nije hajduće, nego bitange mogu da ih nazovem drugačije. To. Šta sve radi narodu, pa i nije čudo što ovi koji su malo, da kažem, ajde, malo više školovani i malo bolje se snalaze, odlaze ili u Beograd, ili u grad, ili u inostranstvo, najviše odošli ljudi u inostranstvo i kažu... A ovdje se školovao i inostranstvo rade, to je, da, nije to dobro za državu. Ali mene najviše muči drugovi, drugarice, braći i sestre, ja to volim tako da kažem. Ovo, dame i gospodo, nekako i mene to, ja kad se obraćam damama, ja znam na koji način i kome da kažem dame i gospodo. Ali u ovoj situaciji naše braći i sestre, drugovi i drugarice, kako god hoćete, pa nek bude i dame i gospodo, u ovoj situaciji, kako je krenulo, ništa ne valja. I najviše me boli to kad ode čovjek u Švajcarsku, na primjer, u Nemačku, u Austriju, u Francusku, bilo gdje da ode i onda tamo kao se dokopa nekih para, malo odmah kupi neka besna kola, vrate, navije neke kajle, minđušu uvo ili ne nabije, istetovira se, one žene istetoviraju malo guze, ruke, pa dođu vamo, više nisu one žene, nego su pokondirene tikve. Ili kad dođe u našu poštu, pa tamo nešto zaglavilo, ne radi sistem, za lične karte gužve, on kaže, jebem te, Srbijo, sram vas bilo, sram vas bilo. Kako god okrenete, da okrenete, vi ste u tuđem svetu, stranci. Tako je. A Srbija je naša majka. Srbija je naša majka. To je naša zemlja, naša sloboda. Mi smo sad slobodni ljudi ovdje i pričamo kao normalni slobodni ljudi. I nikad, nikad, bez obzira ako je vlast nakaradna, naopaka, vlast se menja. A vaša zemlja Srbija je zemlja od koje nema bolje, je li tako? Tako je. Nema bolje od naše zemlje Srbije. Ovdje se... Ovdje jeste da se mučimo, radimo ko konji od jutra do mraka, ali nije to još onako ko što može da bude, evo, Evropska unija te zateže ovo, te zateže ono, pa nam škripi malo. A preće Evropska unija da propadne nego što ćemo mi da budemo članovi Evropske unije. Preće da propadne, kaže Čikadule, Evropska unija nego što ćemo mi da budemo članovi Evropske unije. Neće oni nas, ali zašto oni nas neće? Neće oni nas... Zato što oni ne znaju da žive kao mi, nego kad dođu ovamo oni Nemci i oni otuda Švajcarci i kad popiju dve, tri čašice naše srpske rakije, naše šljivovice, kako gori, pa kad pojedu malo pečenja, onda osjete šta je život. Kaže, Srbija, good, najbolja Srbija, je li tako? Najbolja zemlja. Nama je samo problem izgleda što nam ubijaju moral ovi koji trebaju da nam poprave moral i ovi koji su... Pa vidiš, ministar poljoprivrede je pravnik. Pravnik, eto, umjesto da bude... Šta se on razume u poljoprivredu? Umjesto da bude neki domaćin čovjek koji radi 100 neki... hektara, 50, nema veze, ali domaćin koji ima svojih troje, četvoro dece, bar da ima unučad i da ima... O, danas dođe neki klinac, nekad to nije bilo, mi znamo kad su bili ovi... U onom Titovom vremenu, kad su bili u Miloševićevom vremenu, gledalo se bar da bude malo zreo čovjek. Kaže dobro, da zreo čovjek onda... malo zrelije rasuđuje. Ja vam kažem, zreo čovjek bolje rasuđuje. Mladi su brzopleti, ono, op, prci gotovo. Ode država, ode zemlja, ode smo.
što bi rekli u Bosni, odo smo u Dagramu. Da. Znači, nisi niti zadovoljen ovom poljoprivredom. Nekako, tanko. Ne možemo mi... Ako rodi više njiva, onda jeftino. Ako ne rodi, nema šta da bereš i opet ne valja. Tako znači, kako god okreneš, ne valja. Niti valja kad rodi, niti valja kad ne rodi. Ako rodi, ubije nas država. Ako ne rodi, ubi nas Bog. Kaže, osiguraj. Osiguraj, kaže, uzmi pa osiguraj. Ali od suše oni ne osiguravaju. Pa da, i kad osiguraš, onda kaže... Osiguranje samo od grada i... E, pa kad bude grad, kaže, ma da vidimo, pa možda to nije moglo da rodi 8 tona pšenice po hektaru, nego je možda rodilo 2 tone. Pa da će, od te 2 tone ima 60%, tamo vam ti da 1400 kila ili 1200 kila kobajagi ti plati, a ti plaćaš. I kad sabereš ono koliko si platio, Bog da prosi, što bi rekli ovi ovdje. Eto tako, Jajići Kadule, vas pozdravljamo. Meni je bila posebna čast i zadovoljstvo da se ispričam sa jednim domaćinom čovjekom, meni posebno dragim čovjekom. Inače, znamo se, hvala Bogu, već 30 godina i smatram da je više ovakvih ljudi, da je više ovakvih domaćina koji zrelo razmišljaju, umno, mozgom razmišljaju i vrednih ljudi, blago bi nam u ovoj državi bilo. Bolji bi bio, siguran sam, pa, Čikadule, svakako, ministar poljoprivrede, nego svi ovi ministri koji su došli, i Nadimovići, Nenadimovići, i pre Nenadimovića, Nadimovići, i sve nam dolazi. Ja ne znam šta je ovo, samo šta se ovo izopačilo, narode. Da mi si ko Srbina, premijer K. Možemo da stavimo premijer K. E sad, da li je K ili je R, ili je K, ili je R, ili je P, Bog bi znao šta je, ali nama dobro nikako ne ide. Nikako nam ne ide dobro. Da nam ide dobro, vraćali bi se ovi otuda, ne bi odlazili odavde. Tačno. Eto, toliko. Pozdravljamo vas. Čekadule, mahni malo. Mahni malo, pozdravljamo vas sve. Ćao. Ćao.